Jelena Karleuša u posljednje vrijeme nije mnogo u medijima govorila o privatnom životu i odnosu sa suprugom Duškom Tošićem. Tako je nedavno na promociji svoja dva nova albuma istakla da Duško definitivno je neko koji je deo njenog života. A sada je u intervjuu za Story ogolila dušu i otkrila da je on njena životna greška. Ako mislite na majku, ona je moja živa rana koja ne zaceljuje. Samo sam se naučila da živim sa tim. Ako mislite na Duška, on se potrudio svim silama da mi oteža svaki sekund života i pokaže kakva je životna greška. Ako mislite na linč koji s vremena na vrijeme doživljavam od javnosti, to vidim kao veliku motivaciju inat. Zato postoji pesma Minut na kraju kojom zahvaljujem svima. Sve to što sam nabrojala učinilo me ovako jako, navela između ostalog Jelena Karleuša na pitanje da li je upravo kreativni rad na ovim zahtjevnim projektima pomogao da prevaziđe sve što je se desilo u prethodne 4 godine. Jelena je priznala da u njenom životu bilo je puno bola i da je balada Ja puna autobiografskih momenata. U mom životu odvek je bilo to što sam ja za javnost i za život jaka žena ne znači da me udarci ne bole, i životni i ljubavni. Samo ja znam da trpim i da stegnem zube, da javnost misli da je normalno da se ja napadam, linčujem, izlažem pritisku da mi se krše ljudska i ženska prava. Malo ko me i doživljava kao nežnu ženu i majku, više sam kao neki vanzemaljac u ovom našem društvu. Nažalost, mene je život toliko snažio udarcima, toliko da sam se borila i privatno i poslovno, da ja za drugačiji način funkcionisanja sem za klinč, gard i borbu ne znam. Volela bi da mi ovaj dosadašnji život nije bio ovako stresan i bolan, ali takva mi je karma. Nekog bi sve ovo dotuklo, ali ja sam izabrala da nema predaje. Imam samo jedan život i neću da budem žrtva. Imam ćerke, hoću da im budem primjer kako se žena bori i pobeđuje. Kako ne da na sebe i kako je jaka, kako da se miri sa porazom. Kao u pesmi, kada me ovaj grad i ovo društvo udere, ja okrenem i drugi obraz da pokažem da mi ne mogu ništa i da suze pretvaram u dijamante koji nikada ne gube sjaj. Pesma Ja ima jake autobiografske momente, poslušajte je pažljivo, rekla je Karleuša. Bivši srpski fudbaler Duško Tošić oglasio se na društvenoj mreži Instagram citatom Ive Andrića posle intervjua njegove supruge Jelene Karleuše, u kojem ga je spomenula u negativnom kontekstu. Jadan je onaj koji mora nekoga da ponizi da bi sebe uzdigao, piše u objavi bivšeg fudbalera. A mnogi su gotovo sigurni da je ovaj citat upućen njoj. Izgleda da Jelena isto protumačila. Pevačica odmah je reagovala i na svom storiju zadala kontraudarac. Jadan je onaj kome su tabloidi bitniji od porodice, napisala je pevačica.